Zato što nas veroučitelj uvek nas smeje. Zato što učimo o tradiciji svoje zemlje. Zato što roditelji mogu da nam dođu na čas i na Vaskrs da bojimo zajedno dana. Zato što učim da poštujem Boga i celu porodicu. Zato što se tamo svi zajedno družimo, učimo o veri, o ljubavi, o prijateljstvu i o porodici.